Dakle, lepa Kate, hajde, pričaj nam o ljubimcima. Pas! Pas ponovo! Jeste li videli psa? Evo ga! Mary Johnson, već sam vam pričala o psu! Brzo se vrati na mesto! Narode, danas ćemo imati čas iz biologije. Danas ćemo izučavati Pepa prase. Josh, Josh, poljubi me. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Sjajni Ross, učit ćemo o svetu iz kog si pobjegao zajedno sa svojom svinjom. A narode, hajde da skupimo 80.000 lajkova i zamenit ćemo tela bogatim školarcima. Jedan, dva, tri. Cool, a šta ti se desiti? Nisam imao zauške. Nemojte me klevetati. Sjajni Ross, vidim da si danas najhrabriji. Dakle, ti ćeš danas da nam pričaš o životinskom svetu. Razumeš li? Životinski svet je... Životinski svet. Sjajni Ross, kao i uvek, pokazuje pun spektar svog znanja. Neuredni Geralde, imaš li nešto da dodaš? Izađi na tablu. Životinski svet je veoma veliki. Možda ima neko nešto da doda? Mogu da vam pričam o šišmišima, tako su slatki. Vidite. Hvala, Tamna Ellen. Želim da saslušam Zlatnu Stacy. Zašto ja? Ne, ne volim životinje. Imala sam psa i poje moje kuće cipele. I to je sve. To je sve. Nema cipele. O ne, nikad više pas. I to je sve što znaš. Sedi dole. Okej, pametna Julija, imaš 10 minuta. Eto. Smatra se da su životinje evoluirale od jednoćelijskih flagelata, a njihovi najbliži rođaci su hunoflageti. Flagelati su fiziološki slični huanocidima. Od tada su poslednje 4 klase spojene u jedan tip horda. O, pametna Julija, 40 minuta je prošlo. Zašto nas nisi probudila? Sedi dole. Ali nisam završila. Napiši seminarski. Sutra će svako od vas da izuči jednu životinju i priča mi o njoj. Dakle. Jesu li svi napisali seminarski? Kakav je ovo cirkus? Sa konjima? Okej, ako želite, možete da sedete ovako. Prva Tamna Ellen, ili možda Žabna Ellen. Dakle, pričaj mi o staništu tvoje životinje. Kre. Šta znači kre? Kre, kre. Ne okolišaj, brzo mi odgovori. Ili ću ti dati jedinicu. Kre, kre, kre. Jedinice za tebe. Pametna Julija, tvoj red. Sedi dole. Julija, sad ti. Ti si dobra devojka, poslušna. Pratala bi sve za peticu. Ti si moja miljenica. Reci nam, šta tvoje životinje jede? Sačekaj, ne žuri, ne razumem šta pričaš. Hajde, reci, hajde. Pa, Julija, nisam ovo očekivala tebe. Sedi dole, jedinica. Ne, sedi dole i ne pomeraj se. Pretpostavljam da ste se svi dogovorili, zar ne? Okej, zovem direktora. Izbacit ću sve zbog ovog ponašanja. Mary Johnson, šta nije u redu s vama?
gde su vaše... A šta to? Pa, sjajni ros je kaka, tamna Elen je žaba. Hvala, Mary Johnson, nisam ovo očekivala od vas. Ni ja ovo nisam očekivala od tebe. Takođe, okej, sedite, moram da uzmem lek. Moram po drugu pilulu. Izgleda se bolje osjećam. Razumem. Šalite se sa mnom. Brzo mi pokažite torbe. Izgleda se bolesna. Bolesna sam izgleda. Ura, nema časova. Čak i kad umrem doći ću na časove. Otvorite vaše knjige i zapamtite. Gledam vas. Ali lijepa Kate će izaći na tablu. Dakle, lijepa Kate, hajde, pričaj nam malo o ljubi. Pas! Pas ponovo! Jeste li videli psa? Evo! Mary Johnson, pa već sam vam pričala psu! Brzo sedi dole! Jedinica iz biologije za sve! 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 Uzalud smo ovo radili, glupe maske! I zašto sam ja kokoška? Previše kokodačem? Objasni! Hajde, objasni mi! Hajde, da! Sama si objasnila. Zašto žaba? To nije moja spiritualna životinja. Ali jako ličiš na jednu. A ti, sjajni ros, nisi mogla da nađeš nešto bolje. Dogovorili smo se da počnemo kao životinje. A neuredni Gerald mi je dao. Bratke, sam podelio sa tobom ono što je ostalo od kostima majmuna. Dakle, kako da se izvinimo Mary Johnson, ljudi? Možda da je ubedimo da je halucinirala. Izgleda da se budi. O, draga moje deco, imala sam jako čudan san. Hajde da učimo nečemu drugom. Dođevala sa životinjama. To je prava odluka, Mary Johnson. Zato što je jako vruće u majmunskom kostimu. U kakvom kostimu? Dakle, to su vaši trikovi. Gdje je tvoja kaka, sjajni ros? Brzo, stavite sve vaše kostime na sto. Htela sam da se penzionišem. Malo je falilo. Da odem u penziju. Dođa vola, zamalo spustam. Hoću oti kako? Neću vam dati to zadovoljstvo. Zapravo ne, hoću. Kaznit ću vas. Kogod se nasmeje, kao konj će sedeti sa maskom ceo čas. Da li sam dovoljno jasna? Dakle, draga moja deco, umjesto vaših šala radit ćemo izazov sa životinskim svetom. Biće jako zanimljivo. Dakle, ovo su pravila, dragi moji. Vikat ćemo mu u krug, lajati, šta god, ali nećemo se smejati. Kogod se prvi nasmeje će nositi svoju glupu masku koju je doneo u školu. Da li sam bila dovoljno jasna ovaj put? Vikat ćemo mu, kako slatke krave, kogod se prvi nasmeje, on gubi. Znači, nema smeha. Okej, obuzdajte vaš smeh. Hajde, hajde da vam ja pokažem kako se to radi. Ali nema smeha. Čim se tvojih 38 zuba pokaže, izgubit ćeš. Pažljivo ću gledati, jel jasno? Zlatareva, jedinica za tebe. Jedan! Hajde da se kladimo u pare, ko će se prvi nasmejati? Zlatareva će se prva nasmejati. Ja se kladim na Zlatarevu. Okej, Zlatareva, sedi. Počet ćemo od pametne Julije, da. Hajde. Amo. Kate je izgubila. Izgubili ste opkladu. Kate će nositi svoju pseću masku.
Sediš u pseće maski. Čudno i iritantno. Biće čudno i vrlo iritantno. Dakle, idemo u krug. Počinjemo sa... Recimo... Dakle, tiho. Svi koncentrišite se. Hajde, tiho. Sve vas gledam. Počnite. Hajde. Da, otkuda je uspjela u ovoj rundi? Dakle, Zatareva, uzmi konja. Svog konja. Evo ti. Dakle, cirkus sa konjima se nastavlja. Sada ćemo da imitiramo zvuk... zvuk majmuna. Ha, to nije majmun, to je Mary Johnson. To je strašno. Evo ga. Ja sam uspjela. Hajde, spremite se. Sjajni Ros će vas sve naterati da se nasmejete. Ima da izgubite. Na moj znak, spremite se. Sačekajte, sačekajte. Neuredni Geralde. Dakle, pametna Julija. Hej, nasmijala si se. Hej, ti si se nasmijala. I Ros također, videla sam ga. Okej, sjajni Ros, postrožit ćemo pravila. Dakle, kao prvo, imate malo vremena da izimitirate majmuna. Dakle, uradite prvo ovo. I to je to, okej? Ako vidim osmeh, to je to, gubite. I počinjemo, sjajni Ros je prvi. Neuredni Gerald je izgubio. Stavi masku, hajde, sljedeća runda sada. Dvoje je ostalo. Dakle, pametna Julija, tamna Ellen i sjajni Ros. Pretvarat će se da su konji. Ija, ija. Ija, ija. Ija, ija, ija. Dakle, konj se smeje. Sačekaj, sjajni Ros, sačekaj. Sljedeća je pametna Julija. Pomeramo se u krug. Ija, ija, ija. Sačekaj. Evo ga, smeje se. Sad je gotovo, moramo iz početka. A više za njoj smejem. Roni će da nosi svoju kaku zato što je izgubio. Ostale su tamna Ellen i pametna Julija. Dakle, radit ćete ovo. Stanete na sve četiri i lajete jedno na drugu. Okej, gledam vas. Ko poslednji izgubi, dobit će peticu iz biologije do kraja godine. Okej, jesu li spremne? Tišina, hajde. Dakle, tamna Ellen počinje. Pametna Julija onda odgovara, onda ide tamna Ellen. Hajde, hajde, ne čujem te. Bravo, bravo, tako, tako, dobro je. Sada tamna Ellen, tamna Ellen. Dakle, sada Julija. Tamna. Tamna. Tamna Ellen, laj na nju, laj. Hajde. Hajde, tamna odustaje. Hajde, ne smiješ sada odustaneš. Pobjedila sam. Tamna se toliko trudila da se i rasplakala. Svi su odradili sjajan posao. Pametna Julija dobija 5 iz biologije. I to do kraja godine, Julija. Bravo, čestitam. Dakle, svi se pretplaćite na kanal Mi smo porodice. Ćao! Hajde, objasni, objasni. Hajde, objasni mi, hajde. Hajde, objasni mi.